U ranim jutarnjim časovima radnici komunalnog preduzeća su čamcem Šumske uprave Opovo uspeli da sa opremom stignu do lokacije gde je palo stablo i izazvalo havariju na elektrovodovima zbog čega je sinoć bilo nestanka struje i isključenja vodovodne mreže. Stablo je isečeno i uklonjeno bez posledica po strujne kablove, tako da se očekuje da radnici elektrodistribucije u narednom periodu provere i uključe struju na bunarima, nakon čega sledi provera optičkih kablova i ako sve bude u redu, redovno vodosnobdevanje se očekuje danas tokom prepodnevnih časova. Lokaciju je obišao i predsednik opštine koji se tom prilikom izvinuo građanima zbog neprijatnosti koje su imali zbog prestanka vodosnobdevanja i najavio uskoro saniranje kvara. Trenutno se nalazimo na lokaciji gde je sinoć izbila havarija koja je prouzrokovala da deo opštine Opovo nema struje i zbog čega nismo imali celu noć vodu. Ono što moram da kažem da su jutros već u 6 sati ekipe javno komunalno preduzeće i elektrodistribucije bile na terenu. Tehničke stvari i problem je otklonjen. Granje, odnosno drvo koje je palo na dalekovod i prekinulo napajanje struje bunare je uklonjeno. Očekujem da u narednih nekoliko da kažem sati elektrodistribucije završe svoj deo posla koji se tiče same elektromreže, a naravno da očekujem da za par sati i građani opštine Opovo dobiju vodu.